Ubrzom vremenu u kome živimo, u gomili naslova koji nam nekako zaokupiraju pažnju, a ne vode ka pozitivnom načinu razmišljenja. Sa druge strane imamo i neke ljude koji se brinu o ovoj drugoj strani istine, odnosno kako da nam svima bude bolje, kako da život pogledamo iz vedrijeg ugla i kako da gledamo u pravcu rešenja, a ne problema. I mi na ovu temu takođe razgovaramo u nastavku emisije za Beograd i govorimo o prevazilaženju nekih velikih životnih izazova i problema koji su se tada činili nerešivi i kako zapravo mediji danas mogu pomoći ljudima da se osjećaju bolje. Sa nama u studiju emisije za Beograd su Branka Gajić ispred portala BG Online. Dobrodošla. I Zorana Matović, trener životnih veština. Dobrodošli. E sad, Branka, daću prednost tvojoj i mojoj gošći. Zapravo, dakle, Zorana je neko ko radi sa ljudima i moje prvo pitanje bi bilo zapravo šta se danas čini kao najveći problem ljudi u Srbiji? Odnosno u Beogradu, ajde ako pričamo o Beogradu. Pa mogu da kažem da je to definitivno problem anksioznosti. Znači, problem anksioznosti je straha. Znači, ljudi su jako uplašeni i imaju jako puno problema sa tim. Kada kažemo anksioznost, onda je to nekako uopšteno, ali dakle, da li je to strepnja od nekih egzistencijalnih stvari ili je pak dakle fobije? Znači, možete reći da je to konstantna briga. Konstantna briga, ona vremenom preraste u napade, panike i u fobije. Sad, zavisi od mnogo faktora kako će se ona manifestovati dalje u životu. Definitivno mi živimo jedan život pod konstantnim stresom i stalno smo opterećeni, tako da ljudi danas žive u strahu, da. Šta im vi kažete, kako ih vi smirite? Pa, postoji mnogo tehnika. Znači, jedna tehnika nije univerzalna, da li me razumete. Znači, ja ih prilagođavam. Znači, ja sam s ovim problemom počela, prvi put sam imala problem u 18. godini i svo ovo vreme izučavam razne tehnike. Znači, prilagođavam je individui. Znači, postoji razni način. To je jasno, ali hoću da kažem, postoji i neke univerzalne stvari o kojima vi takođe pišete i govorite, kao na primjer ljubav. To jeste, ljubav je kao najjača sila. Znači, ljudi govore ljubav može da promeni, ljubav ne može da promeni. Ja mislim definitivno da ljubav može da promeni ako postoji. Znači, ne trebamo čak ni potvrda od suprotne osobe, ako vi volite nekoga ili nešto, to definitivno pomaže. Druga stvar, evo ja sam napisala knjigu, ljubav, joga i emocije, pa zato ističem te prve tri stvari, to je joga. Jogu koju jako puno volim, podržavam i mislim da svakome može pomoći na svim aspektima. I naravno emocije, mislim da emocije čine život. Danas nekako mi svi bežimo od emocijama, danas su ljudi hladni, danas je teško pokazati emocije, da imaš tremu, da se plašiš, da imaš neke svoje probleme. Ja upravo to radim, trudim se da ljudi prikazuju svoje emocije. Ja sam lično borala od agorofobije, imala sam jako puno problema, znači zbog potisnutih emocija. Posvetila sam svoj život tome da ljudi prikazuju danas i da otvaraju sebe kroz razne načine. Tu negde imamo sponu, dakle, naredno pitanje vezano za ovu priču koju pričamo danas kroz emisiju za Beograd, to su, dakle, reality show programi, a s druge strane i novinski članci i sve ono što nam zapravo odvraća od emocije. Dakle, negde nam ukazuje da postoje neke druge vrednosti koje bi bilo okej pratiti bez emocije. Znate kako, jedna od najvećih želja u čoveku je želja za samopotvrdom ili za odobravanjem. Kada vi gledate reality ili kada čitate knjigu, vi imate jednu vrstu samoterapije. Znači, ljudi šta radi? Znači, oni čitaju između redova. E sada, obično ono što sam čula nakon realitija, kada ljudi gledaju, super je, ovaj je gori od mene. Ili, i šta se dešava? Svi mi imamo neke potisnute emocije, da li je to bez, da li je to ljutnja, da li je to nešto. E sad, šta je samo problem? Ako ljudi gledaju realitije, oni to manifestuju na različite načine. Znači, oni će misliti da će biti u redu da prikazuju ako se da neko potuče ili ne znam šta. Ako čita neki dobar članak, recimo kao što postoje na BG Online-u, znači ovo i mnoge stvari, on će naći način kako to da ispolji, kroz koju tehniku, da li će to kroz jogu, kroz mnoge coaching tehnike, kroz mnoge psihoterapijske metode. Znači, postoji mnogo, mnogo, mnogo načina. U tome je jednostavno razlika šta čitate kako i ne zaboravite da posle 24 časa je budna. Znači, ako vi gledate nešto non stop, vi vremenom postajete jedna od takvih osoba. Da, i upoznajemo se sa nekim drugim sadržajima nasuprot onome o čemu pričamo danas u emisiji za Beograd, dakle nasuprot tabloidnim naslovima, senzacionalističkim tekstovima i svim onime šta se dešava u tuđem dvorištu. Možemo pričati o tome šta se dešava u tuđim životima i na nešto lepši i edukativniji način. Branka Gajić je i dalje sa nama u studiju emisije za Beograd i Zorana
Matović, a BG Online je sajt, portal koji upravo prikazuje ovakve životne priče. Neki poznati ljudi ovoga grada su pristali da govore o tome koliko im je u nekim trenucima bilo teško. Branka, to su priče koje prenosite i zapravo, dakle, to je negde i bila okosnica formiranja čitavog sajta i priče BG Online. Da, pa početna ideja je bila da se pokrene jedan online časopis koji će biti dostupan svima 24 sata, koji će se baviti temama koje interesuju, okupiraju i prosto zanimaju savremenog čoveka, čoveka 21. veka koji brzo živi, kao i svim ima puno problema i malo vremena za sebe. Nekako je i sama, znaš, problem i tuga i neka nevolja lakša kad je podelimo sa nekim. Ono što mene posebno raduje je što su mnogi javne ličnosti bile toliko otvorene, imali poverenja u mene kao autora i generalno u sam BG Online, da ćemo izneti na pravi način njihove vrlo lične priče u kojima su podelili neke svoje probleme, teskobe i rešenja. Tako da je mnogo, mnogo ličnih, vrlo ličnih priča javnih ličnosti. I to su zaista ugledne javne ličnosti, to bih ovo da podvučem, koje nisu sticale popularnost zahvaljujući tabloidnim naslovnim stranama, već imaju za sebe izuzetan kvalitet i rad i uspeh. A eto, pritom su pristali da podele deo svoje najdublje neke intime i nekih teskoba, čak i radosti, što da ne. S druge strane, za BG Online pišu i pišem intervjue sa uglednim ličnostima i vrlo uspešnim psihoterapeutima, psiholozima, life coachevima, svima onima koji mogu da daju kvalitetne smernice ljudima u ovom vremenu, ludom i brzom, kao što naši čitaoci vole da istaknu. Pionirski ste krenuli ovaj projekat i negde, verujem, imali bojazan kako će to proći kod čitalaca, a onda statistike, odnosno brojke su zapravo potvrdile da ono što se ljudima plasira, dakle, uvek će naći svoj put. Da, ono što me raduje upravo to što nemamo tabloidni pristup, što BG Online se zaista, to su lepo upakovane, vrlo ozbiljne teme na jedan šarmantan način, sa dosta optimizma i pre svega poruka koju šalju ljudi sa autoritetom. Znači, to je meni strašno važno. Najmanji problem je i najlakše, ko što mnogi rade, nažalost, pričati uopšteno, prepisivati. Ja kao autor mogu sada napišem tekst kako vi, na primjer, možete danas da s osmehom idete kroz ovaj dan. Mislim, ja prosto ne smatram sebe kompetentnom, ali isto tako smatram da mogu vrlo lepo da prenesem savete nekog ko zaista može da vas usmeri u tom pravcu. Kad smo pomenuli statistike, ja ovdje u rukama imam najnovije statistike i evo mogu čisto zbog gledalaca da prosto vidimo presek. Psihološki profil možemo da saznamo čak ljudi koji čitaju ovakve sadržaje. Znači, na mesečnom nivou BG Online ima preko 100.000 jedinstvenih poseta, od što je negde oko 400.000 pregledanih stranica. Od nove godine do danas je pregledano više od 2 miliona stranica. I evo, recimo, na prvom mestu, kad su tekstovi u pitanju, je tekst o emocijama Zorana Milivojevića, to je intervju sa psihoterapeutom Zoranom Milivojevićem o emocijama, naslov tog teksta kaže: za ozbiljnu vezu ljubav nije dovoljna. To je bilo dovoljno da zaintrigira toliko čitalaca i evo ovdje piše 186.829 ljudi je pročitalo taj tekst. Da ne pričamo o tome koliko njih je i šerovalo i podelilo među drugima i na društvenim mrežama i tako dalje. Znači, eto, to je recimo najčitaniji tekst gde lepo objašnjava da nije dovoljno da se dvoje ljudi vole, već da gledaju u istom pravcu, da imaju slične životne vrednosti. Ono što me raduje je da ljudi zaista žele da rade na sebi. Nije sve izgubljeno. Žele da rade na sebi. Jedan od čitanijih tekstova su savjeti Louise Hay, kako zavoliti sebe odmah, zbog čega je važno voleti sebe, kako je to preduslov za neke druge radosti u životu. Tako da, eto, BG Online u nekoj svojoj misiji zaista, i onako, ja sam ispred tog tima presrećna, zato što sve više i više ljudi prepoznaje te teme i zaista želi da radi na sebi
I to je osnovna misija ove priče. Zorana, kako se zaštititi od drugih sadržaja koji nas uznemiravaju, koji nam, naravno, dakle, ne sporimo, svako ima svoje interese i interesovanja, ali, dakle, kako se možda okrenuti nekim drugim ljubavima, ono, u sebi pronaći što nas čini zadovoljnim, a ne uvek sa daljinskim upravljačem ka nečemu lošijem? To je prosto samo motivacija čoveka, šta želi. Znači, čovek prvo mora da odredi sebi cilj, šta želi u životu i kako da uradi. I onda da se kreće jednostavno u tom smeru. Ako je vama samo cilj da dođete, mislim, vi svako večer pred spavanje, jeste da se nema vremena, to imate dve opcije, znači isto da uključite kompjuter i šta ćete čitati. Možete pročitati BG online, jedan poučan tekst, ili možete pogledati, ne znam, neke reality. U zavisnosti od toga šta pročitate, tako ćete i spavati. Da, sjajno, dobro rečeno. Branka, još samo za sam kraj razgovora, koje su dalje neke teme, ciljevi, odnosno eventualni razgovori koje bi volila da urediš sa nekim popularnim ličnostima ovog grada, da ih zapravo, dakle, kojim pitanjem možda da ih izazoveš i da dobiješ odgovor na to? Da, to je bezbroj tema koje su, neke od njih su i uređene i čitaoci će u najskorijem periodu već imati priliku da vide neke nove priče nekih ljudi koje vole. S druge strane, uradila sam, nije lako doći do Zorana Milivojevića, ali smo mi napravili jedno celodnevno druženje i nove fotografije i nove intervjue i to je jedan, ja to volim da nazovem, serijal intervjua sa Zoranom Milivojevićem na razne teme, sa mnogo korisnih saveta, dobrih smernica, mnogo optimizma, za svaki problem postoji rešenje, BG Online će dati sve od sebe da eto, učestvuju u tome i da pruži što više kvalitetnih informacija. Ponosni smo i na naše saradnike, na izuzetne ljude, jedna od njih je Zorana, koja bez zadrške piše o svim onim problemima koje su nju mučili, počevši od anksioznosti, agorafobije, depresije, panike, i prosto ta iskrenost je našla put. Znači, ljudi strašno vole tu iskrenost i ono što je BG Online ponudio je pre svega iskrenost i prave informacije. I mislim, ako bi nas bilo što više da bismo mogli da napravimo jednu dobru priču koja bi bila gledanija od realitija. Svakako, to nesumnjivo. Hvala puno na izdvojenom vremenu i na onome što radite.